Mi ćemo na sednici Skupštine grada usvojiti završni račun, pa smo sada iskoristili priliku da, pošto je promenjen status opštine u status grada, napravimo i pravi rebalans budžeta i da neke nove prihode koje smo ostvarili u toku polovine godine i neke nove potrebe budžetskih korisnika za rashodima, kao i njihove prenamene u okviru određenih njihovih apropriacija, usvojimo kroz rebalans gradskog budžeta. I vi ste imali priliku da vidite na gradskom veću da se radi o nekih 40 miliona novih prihoda koji će biti raspoređeni, kao što sam već rekao, na osnovu zahteva budžetskih korisnika, potreba i promene računa statusa opštine u status grada. Iskoristit ćemo priliku da promenimo i plan direkcije za izgradnju grada, da neke nove investicije uvrstimo u taj plan. Nekoliko je razloga za to. Prvi osnovni razlog je što ćemo odustati od trenutno odustati za ovu godinu od probijanja ulice Cirila i Metodije i povezivanje te ulice na drugi ring, zato što još uvijek nismo rešili imovinske odnose, imamo tamo problem sa delom imovine, placa i kuće, to je na sudu, određuje se sudska naknada, sud nije baš tako brz kao što smo se mi nadali, očigledno da ako ne promenimo tu odluku da će nam nekih 34 miliona dinara ostati neiskorišćeno tokom ovog leta, to želimo da promenimo jer ima dosta ideja šta drugo treba da radimo. Drugi razlog za to je što smo takođe trenutno odustali, odložili izgradnju sportske sale u osnovnoj školi Dušan Radović, s obzirom da je direkcija napravila projekat koji predstavlja mali mini repliku sportske hale Kej i utvrdili smo da je to dosta skup projekat, pa ćemo menjati projektnu dokumentaciju da to prilagodimo školskim potrebama. 20 miliona dinara koji je opredeljeno u budžetu 2016. godinu sa tih pozicija takođe prenamenjujemo za izgradnju grada. I treći razlog jeste što u sprovedenim javnim nabavkama je došlo do određene uštede, pa će ta ušteda da se rasporedi na ona sredstva i na one ulice gde je potrebno višak sredstava. To su otprilike glavni razlozi za rebalans budžeta i za promenu i izmenu plana direkcije za izgradnju grada.